Bok. Z Bogom. Z Bogom. I tak je lepo od Čile, kaj se mojeg pokojnjaka zmisli. Ima i zakaj, im je Vujča Lovra za života dosta dobra napravi. Forme sam se sas premrzla stojeći. Aj ne, a još ve 3 kilometre do hiže po toj zimi. Zinober! Bok. Dobro, kaj sam te zišel, ti imam nekaj za reći. A kaj takvega? Te Pavel Hunjadi dal pozdraviti. Ga poznaš, ne? Bir ti u drživu, srednjaki. Kak ne bi Pavela znala, em smo jargani. Je glasa poslal da zutra si kak do njega navrneš. A kaj bi to bilo tak važnega? Drugo mi nikaj ni rekao, samo toliko. Bok. Bok. Pavel Hunjadi. Kaj samo taj vena jem put oče. Špak se igraš s otom kuruzom, samo za bada vreme tratiš. Bi to mogla babica i sama zbaviti. A zočim nek se bavim. Prednica, spola je sve spravljeno, a za drugo ni pravo vreme. Tebi je nikdar ni pravo vreme. Bi se mogli mali okoli brnuti i koji dinar dimu donesti. Dobar večer. Bože, Kranček. Gleđ ga, takov čovek pa kuruzu ružnji. Si ne znaš s pametnejšeg posla najti, a? Mu to i ja velim. Kad mi si igdje veliju, na proliče dojti. Je, da si ni onoga Jelena pustil, ti se ve, ne bi bilo treba brigati za peneze. To vole najte spominjati. Me mam zimica stresek da to čujem. Njemu je bilo Jelena žala. A kdo nas žali? Kdo? A kaj vrijedi jednu takvu živinu žaliti? Pa bu i onak predil potli kuglu dobil. No, pustimo ve to, sem radi jene čistam druge stvari došel. Ste čuli, ne? Da se pri nas v Gruntovcu škola zapira. Se tak neka posali poveda. Nek delaju kaj očaju. Meni to ni v žep, ni za žepa. A, takove se stvari napre nikdar ne mreju znati. Morti je ta škola za vašu hižu dar Boži. No je, Katalenići i škola, mi ste baš potrefili. A kaj veliš na to, će bi ti i Draš Vunjoj birtiju odprli? Ote, kaj se zna s norca delate? Vas nekak ne razumim, tetic. Na kako vi to zaprav birtiju mislite? Viš, gda školu jem put zapreju. Ne zgrada valda prazna stala, nekaj nutri mora dojti. Pa zakaj onda ne bi došla vaša birtija? A kaj je vam? Pak smo mi ni birtaši. A Martin je morti birtaš. Drugo je Martin. A kdo nek nam tolike peneze da? To je moja briga. Je vam poznati Pavel Hunjadi i srednjaki? Kaj ne, čovjek na Semišću birtiju drži. No, no, je Pavel moj jargani prijatelj. Skup smo na viziti bili i skup soldačiju služili. On buvište kapitala dal. On? On. A kaj smo mi njemu? Zakaj bi Hunjadi Katalenićima peneze dal? Pak vi nekaj. Polevko, rega, polevko. Viš, jargan Pavel bi rad tu, v Gruntovečki školi, jednu ekstra klas birtiju otprti. Pa kaj to ima z nami? Ima, kaj ne! Pavel već jednu birtiju drživ u srednjaki, ne? A po zakonu ne sme dve imeti. Zato
će oće još jednu otprti, mu je treba predi na strani ime kupiti. Če sem prav za razmil, bi mi vašem jarganu naše ime prodali. Ste tak rekli? A se tu samo o firmi dela. Meni se to nikak ne dopada. Ni meni. Takaj, ne vrem reći. Zakaj? Pak si ti rega kak stvorena za Birtašicu. Gdje je Martinova Greta naspram tebi? Poveć! To je istina. To je. Vam se ni trej niš bojati. Vi bi samo dvorili, a robu i račun bi jargan i ja prek sebe imali. To je tak već uređeno. Ne znam kaj da rečem. Nemaš se kaj premišljavati, rega, takova se prilika ne sme pustiti. Ve nam je samo paziti da se školska zgrada ne bi komu drugom dala. To je zaprav moja briga, ali vi bi se mogli malo založiti. Znate onak, reč tu, reč tam. Dajem reč drugu Videku iz općine. Drugovi i drugarice, kao što ste već upoznati, radi se o ukidanju škole u vašem selu. Savjet za prosvjetu je raspravljao taj problem i došao je do zaključka da se ista ukine. Mir, prosim, mir, drugovi, mir! Mir. A zakaj? A zakaj nam hoćete prav za prav školu zatrti? Zakaj? E, kao prvo, drugarice, statistika nam kaže da u vašem selu nema dosta djece. Dajte se, zmirite, zmirite se! Najbu slušate koga god. Pitajte rajši katu Šmerekovu. Jih ima, Bogu fala, sedem. Drugovi! Ak se ko ima nadovezati na reči druga Videka, nek zdigne ruku i stopram, onda diskutira. Al konstruktivno, a ne ovak. Ja, Vesna Klara bi htjela neka povedati. Ja. Izvolite, drugarice. A koliko to po vašem računu fali dece v Gruntovcu? Pa sad, drugarice, ja momentalno ne raspolažem potrebnim podacima. Pa jeli. Ali prema ranije zauzetim stavima, smatram da bi broj učenika za školu takvog profila trebao biti negdje cirka dvostruko veći. A, duplo znači! E, tako neka. Tako. Onda nek svaka od nas još jedno nabavi, pa nek škola ostane di je. Tako, se slažete? Pitao, kakove se to obaveze bez našeg dopuštenja davaju? A kaj se ti glasiš? Na tebe sam u toj akciji i onak ne računa. Daj poduzmi nekaj. Em ti birači razvodnjavaju diskusiju. Mir, drugovi, mir! Ja bi nekaj pitala. A kdo bo onda našu djecu vučil čitati i pisati? Kdo? E to sa autobusima uređeno. To je pitanje drugarice uređeno. Djeca će svaki dan posebnim autobusom u srednjake. Druže, molim vas. Drugarica s prosvete ima reč. Naše se društvo kao cjelina stalno razvija, pa je tako taj trend dužna da prati i prosvjeta. Ova vaša škola u Gruntovcu više ne odgovara novim uslovima nastave. I zato je dat prijedlog da vaša djeca idu na nastavu u srednjake. Tamo je suvremena škola sa velikim svjetlim učionicama, sa raznim kabinetima, fiskulturnom dvoranom, učilima, higijenskom kuhinjom, produženim boravkom i tako dalje. Ovaj je prijedlog dat za dobrobit vaše djece i ja smatram da bismo ga morali bez dileme prihvatiti. Če je u tom stvar, onda sam ja za. Nek naša deca jedan put poštenu školu zvučiju. Da ne ju potli tulumaši. A kaj su vam i morti tulumaši, sunčece ti presvetlo? Mir, prosim, mir! Drugarica s prosvete lijepo se rekla. A naša škola, kaj bu s našom školom? Gluhi, kaj nisi čul da je u kanju zatrti. Daj ko mi već jedan put klafra jena. Em ja ne pitam za vučitele, nek za ovu zgradu. Komu zgrada PM zanima? Je, to nek se poviju, je bor me selo gradilo. Je, vunji moji 10 nadnici i 5 kubiki šudra. I moji, bog me. Kam ste navalili? Pa ću drug Videk, neka ni v žepu dimu odnesti. Zgrada ostane di je i služila bo potrebama sela. Ja bi prosil za reč. Imali smo priliku čuti
da zgrada ostane di je i da bu služila narodu. Štima. Samo se pita kak? To bi ve trebalo vidjeti. Molim reć. Ja bi ispred omladinske organizacije imali jedan predlog. Mi mladi nemamo baš nikaj u ovom selu, pa bi bile red da se škola da nama za omladinski dom. Pred školom je veliko dvorišće i vrt, a to bi se dalo lepo splanirati i nogometno igralište vrediti. Ja, drugovi, mislim da bi se taj predlog mogel usvojiti. Ti moraš misliti kaj hoćeš, ali ja ti tu pred svimi otprto velim da svoje nadnice i foringe nisem dal za luksus tirati. Je to nije luksus. Se omladina mora gibati. Je to fiskultura, ne fiskultura. Gdje im je do gibanja, nek idu kuruzu kopaj. Odi ti kuruzu kopaj. Vredo, drugovi, vredo. Če se zotim ne slažete, morate ko ima kakav drugi predlog. Ja bi imel. Franc. Moje mišljenje da ova zgrada treba za dobro naroda služiti. Pak zato i predlažem da ju mesni prekliti taže za dobre peneze i znajme. Vredu, ja se slažem. Samo se pita, ko bu dal velike peneze? Oni koje ja poznam, bište li za bada? Našlo bi se i drugih. Bez brige, nek se da na licitažu, pak buš vidjel koliko bu interesentov. Su Lukovčani u svojoj staroj školi birtiju otprli i borbeš im penezi curiju kak belasti. To ne. Birtiju nema otpirali. Tu sem protiv. A zakaj si protiv, če se sme znati? Zakaj se tu ne bi mogla jedna lepa birtija složiti? Pak bi to samo u interesu sela i naroda bilo. Ja mislim, drugovi, da je većina za predlog omladinske organizacije i zato bi trebalo mam takov zaključak i donesti. Čekaj, Martin. Polevko, se malo curikni. Si ti ni tu ove krčmarnek predsjednik mesne zajednice. Ti s takovog jednog mesta nismeti kroz svoj točir gledeti. Su tu interesi naroda u pitanju. Mir, drugovi, mir! Drugarica s prosvetok mora uditi na jedan drugi sastanak. Hvala. Drugovi, doviđenja. Drugarice, drugovi, doviđenja. Zdravo. Zdravo. Drugovi i drugarice, ja ne bi dublje ulazio u stvar, ali mislim da bi ipak prvenstvo trebalo dati omladinskoj organizaciji. Jer ona je, to jest omladina, perspektivno gledano, je naša budućnost. Menajte krivo razmeti. Nemam ja nikaj protiv omladini. Da pače, živeli mladi! Samo malo predi je bilo govora da u Gruntovcu takovih nega. Ak sem drugove prav razmel se zbog radi tega i škola zapira, pak će mladih u seli nega, vas pitam, za koga se onda kani u te kule graditi? Za 2-3 detešince, Marti? Se to nam splati? Pravci nover poveda. Kaj bi se za nike perezi hitali, ne? Če bi mogel svoje povedal. Tišina, drugovi, tišina! Imbra Grabarić ima reč. Drugovi i drugarice, moje je mišljenje da nam krčme v Gruntovcu ni treba, kaj ti mi već jednu čistam dobru i lepu imamo. Tak je. S druge strani slažem se takaj da mladih prinase nega. Če ih nega, ih nega. I nemo ve hlapce uvažali. I to samo zato da bi mogli po cijele dane u domu čubati i loptu natiravati. No dobro, dobro, Imbra. A kaj ti onda predlažiš? Mambuš mel čuti. Svi smo mi, drugovi i drugarice, bili obsesvetam na Hrastovečkom groblju. I kaj smo tam, vas pitam, meli za videti? Gruntovčani, jeni gazde, bomo rekli,
leži v kutu za sečom, kak zadnji vandravci, a hrastovčani se lepo po sredi širijo. A zakaj ja temu tak vas pitam? Zakaj, ha? Zato, kaj ti naše selo nema svojega grobja. Zato, kaj ti nismo svoji v svojem. Je borbe še tak. Vas pitam, drugovi i drugarice, je to nam sila trpeti? Zato ja vište predlažem da naše selo dobi ono kaj mu v ovom času najviše pripada, a to je grobje. Pa baš grobje. Istina je, ljudi, če bi imeli grobje, se ne bi znam i niša pošikovali. A koliko se samo vremena potepe nas prevode. Vleči se dve vure tam, odi vuru nazaj i pol dana si kvar. A kad je tak? Čudaj se cajte potepe. To sem štel čuti. Glas naroda. Vi šta, drugovi? Da nam se pružila lepa prilika na fal način do svojega grobja dojti. Škola će ju malo predelamo, je kaj stvorena za kapuru. A o školskom placu vani je ni treba reći trošiti. Si lepšeg grobja ne mreš zamisliti. Borbeš je, to bi bilo nekaj zavideti. Drugovi i drugarice, po mojem mišljenju, to je predlog za diskusiju. Ja mislim da se tu nema kaj diskutirati. Najprije se pobrinite za žive, a stopram onda dojdu mrtvi na red. Tako je. Em se ja sineki brigam za žive. Obrni se malo okoli sebe. No, obrni se. Smo ti mi družina za nogometati. Si pogleć na priliku Gabera ili Čvarkeša. Ti morti na nogometaše zglediju. Čuj, a kaj ti nas u grob prileš? Nikaj mi zotim nemamo. Bar zove. Dragi drugovi i drugarice, prijatelj nam je Imbra u svoji prediki tak milo i lepo grobeke naslikal, da nam je svima znam došla vola mam hne. Na tenko je govoril i se je rekel. Samo je nekaj prečkomel. Koliko bi ta parada prav za prav koštala? Čudaj, ljudi! Čudaj, kak i dom, pak i više! Tak. A kaj mislite? Ko bi to na kraju platil? Ko, a? Mi. Selo. A otkud? Smo se mi ni dosti naplačali. Su nas morti ni dosti zažmikali. A vište, će zgradu damo v zakup. Bo mesni saki mesec lepe peneze bral, a općina poreza. Ja vam više nemam kaj za reći. Ste dosti spametni, pa nek vam dale računica. To su reći. Prav poveda. No, neko kaj. Drugovi i drugarice, vam ni smeti prijatelju Franceku samo tak na reč verovati. Em je svima dobro poznato da se on u račune slabo razme. A kaj mi vene plaćamo teške jezere za hrastovečko grobje? Ne plaćamo, morti, tri put više nego ni grobe ki tam za sečom vrediju. Če bi ti penezi v gruntovečki mesni cureli, bi on zotimi prihodi mogel i grobje zdržavati i sebe polek. Tak vam treba v glavi brojke slagati. Je, i presvetli ima prav. No, daj nekaj reći na moju stranu. A kaj? Ja, drugovi, ne bi ulazio u analizu problema. Ali koliko mogu po diskusiji zaključiti, stvar treba riješiti kompleksno. Smatram da ne bi bilo oportuno ovdje donositi sada konačnu odluku. Treba omogućiti svim biračima da na širem planu sami odluče što je selu ovog časa najpotrebnije. Odi kamer, idemo kod Španje da vidimo kod... Joj, baš moželje. Kaj smo i ulazili? Nagel, no sa poterem. Mm.
odmehnite se! Draž, kam te klupe lipre? A, kaj ja znam. U srednjake, mislim. Dobar den im želim. Hvala Isus. Bog, dečki. Bog, Imra. Kak ide? A, moglo bi baš iti. Da, Imra. Čekaj, čekaj. Ja. Bog, špranjica. Ka je vas im donesla? Se došer malo u pekal na lukniti. Daj mi kak ti prvo jednog pelinkovca. No, dajte pred svetlom pelinkovca. Em, čujem! Si ti, špranja, nadam se, čula kak ti nober v gruntovec bir ti u rivle. Ne, samo rivle. Meni to ne nikaj škodilo. Kak očeš, špranjica, kak očeš, ali si itak malo premisli. Meni ni v žep, ni z žepa, ali pri tebi se čistam druga slika kaže. Si malo zračunaj. Ve više penez idu na dve strane, Martinu i tebi, a onak bi se na tri delilo. I za to me baš puno boli. Kaj hoćete od mene? Nikaj takvoga. Gleć, tam gdje je škola, oćemo groblje imeti. A će bu groblje, ne bu birtija, ne razmeš. Če si za, viš, buš mi tu lepo potpisala. Tu viš. Dajte, sin, tog papereka, pa koj te kvragu s vašim groblem. Tu. Di. Draž! Draž! Daj! Čivoj! Kak stojiš dove? Imaš koga na cedulki? Imam nekaj. Tu je vište. Regica, onda ja, a ovaj križek je kak ti babičin. A jesi je, čudaj skutil. Ja sam morao s nečim početi, tetic. Je, draž. Če hoćeš birtiju imeti, ti se treba malo drugač založiti. A, pogledaj. A? Vidiš kak se to dela, a? Vidim, tetic. Je, ni dosti samo videti. Na, zemi rajši mojega beciklina, pak odi v akciju po hiže. Ve ni vreme za smucanje po dvorišću. Samo naj se more biti zapavela, zlajnuti. Je, to nikak. Ni dobro, Martin, ni. Preveć nam cirkusa ti dva zvihrenci delaju po seli. Preveć. Meni govoriš. Na općini nas jako hudo gledaju. Veliju da nam je situacija zbegla z ruk. A kaj onda ne vudri u šakom po stolu i rečaju? Tak, bum! I gotovo. Ja, ne bi šteli iti prek naroda. Nećaju političkog problema meti. Je, nećaju. Ovo nećaju ono. Kaj onda učaju? Teško je to reći. Krčma im se nikak ne dopada. A to s grobljem je bedastoća veliju. Igralište bi morti pomogli, ali dom im takaj ne ide v račun. Kaj onda? Kombinatu bi škola za skladište pasala. O, Jezuša ti, kak nekaj novoga čujem. Im reći, Matula, nek prestanu zmišljati. Na me ve se snage na jen kup deti. Sam im rekala, ali kaj? Veliju, če ne drugač, nek idemo na referendum. A, to nikak, to ni čuti.
Emso Ožbolti i Grabarić tak ljude zmiješali da sam Bog ne zna kaj bi vun zišlo. Cinober drče po seli kak steklec i naroda punta. A kaj ti proti tomu delaš, nikaj? A kaj ja tu morem? Su mi ruke vezane. Čim nekaj zinem veli da svoju birtiju branim. I mam mi narodne interese pod nos rible. Čuda je, njega briga za narod. Na dobru je kartu zaigralo, opovjeda. Zna da se naš čovjek stroški boji. A pogotovo da su u pitanju takovi luksuzi kak je dom i igralište. A birtija bi to boš velike peneze donesla. Je, figu bi donesla. Morti ne znam kak se to dela. Bi došel jedan prevarant vo selo, na brzino peneze pobral i onda pobegel. A nam bi dugi ostali. Pak znam i ja da je tak, ali viš. Ljudi Cinoberu više veruju nek nam. Kaj je on z otom birtijom za prav oče? To ti meni reći. Se ja iz dana u dan isto pitam. Da presvjetli groblje rivlje, to mi ide u glavu. Bi šteli potli smrti u centru biti. Ali zakaj se Cinober toliko za birtiju hiče? To mi nije jasno. Računica je tu posredi. Računica. Ja, drugo i ne mre biti. Meni se vidi da njega nešće pozadit s debeli penezi šturka. I prav ti se vidi. Samo kdo? Če bi to zeznali, bi nam mam slika druga izgledala. Dobar večer. Si kaj zbavili? A tak, malo. Jedni su već potpisali, drugi se pak tebi štili Martinu zameriti. A nije on rekla da ste ga ne niš. Sve su to Cinoberove bedastoće. Morti itak... Samo za bada vreme tratiš. Morti itak nekaj zide vun, Regica. A zato je tetic, čudaj glasov skuti. Za nas ne mre nikak dobro ziti, draž. Smo mi nite sreće. A, nigdar se ne zna kaj je čoveku pisano. Tetic veli, da bi mi se bilo treba polehko za ispit pripravljati. Kakov ispit? A to, za birtiju tirati, ne? To, kako se pijača dvori, kako se ekcajk na stol devle i takve stvari. A kdo te bu to napčil? Cinober morti, ha? Ja. Moći je veli knjigu kupiti. Aj, pak bomo pene se za nikaj hitili. A i onak buš opal. Toga ti se ni treba bojati, Regica. Je Pavel hunjadiv u komisiji, znaš. Ali bi itak sve jedno neka moral znati. Bila ni ja mogla malo biti birtijina pomoć. No je, baš bi je mogli. Em ste vi sami potrebni dvorbe. Znam, znam. Ste vam samo na brigi. No kaj bi bili. Se vi za svoja leta dosti trapite. I preveć. A, ti to samo tak, draše. Znam ja dobro kak je. Zdavnja ja, Bože, ka prosim, ke me čim predi sebi zeme. Daj, Magica, bok. O, bog da Imbra. A kaj ti nagad? Vidim ka kravicu paseš, pa kvelim, idem baš našu Magicu za zdravljiće pitati. Duraš još kaj, ha, duraš. Slabo, Imbra. Čistam na slabo. A kaj veliš na ovo, kak ti se dopada? Kaj to, Imbra? Ovo, ne, pogledaj. Frajšćine koliko ti telo oče, a se ravno kak kuglana. Kaj je? Kaj me tak glediš? Pak ti ja valjda poznato vukaj to kanim, deti. Ne bi ti znala reći. Vugrobje, Magica, vugrobje.
A ojzdek, mam naspram križa sem za vas, koji se vedohajate najlepše place bezeceral. Si zotim zadovoljna? A, meni buj polek moje klovre, čistam dobro. Tak veveliš, a potli? Potli ti bu ipak mileše med nami ostati, med svojima, negiti tam pod hrastovečku šikaru. Buš samo vidla kda pravi čas dojde. Došel je moj čas, Imbra, došel. A je, koliko je meni poznato, ti zadnji 20 let furt miraš. Ne sem čistam na najedji, tam di do nedele, ako. Onda sem dobro trefil, viš magica tu buš jednog križeka dela. Nikaj se najbojati magica, ti to više hasni za dušu nek tri črne meše. Pa sad... Tak, tak viš, tak. Ve, fakat moraš v miru hmreti. Bok, magica, bok, moram fletno dale. Bože, Bože. Bog, ljudi. Bog. Bog. No daj, potpiši, Gašpar, moram fletno dale. Gašpar, znaš dobro komu si se obećao. Kaj da ve napravim? Sme fakat čistam zmotali. Mene ni briga, ali malo ste zotim pretirali, dečki. Zna se dobro kdo je pretiral. Zna se, Bormež, zna. A lepi ste mi vi, ljudi, se tu natežete, a rodbina vam hmira. Kakova rodbina? A magica stara Helapo. Ta hmira, otkad ju poznam. A ves, gledi, za ozbiljno došlo. Za koji čas bu i oporuku slagala. Je malo pred rega Martina Škvorca i Matulu kak ti svedoke dala zvati. Kaj si rekel? Oporuku kani uslagati. No, sem baš bil bir ti, pak dojde Pišpekova Franca i veli Martinu. Bok, bok, bok. Zutra se navrnem. Bok. Si gotov? Još malo okoli vuk. A, dosti sem stigran. Koliko? 10. Da. Bog, ljudi. Bog, bog. A kaj mi je toliko na jedan put za staru Helapovku, ha? O, draž, draž. Je li vidiš kak je to na naglo došlo? A kaj to, susjede? Pak ti još je ne znaš. Vam babica hmiraju. Babica hmiraju? Je. Naša babica? Je. Kaj, Regica? Istina? Jesi, je muž na mesti. Skičeš se okoli, a babica hmiraju. Pa sam na agraru. Potpise kudim. Zbedastoća mi se zanimaš, a ja moram stranog čoveka bu hrastovec po velečasnog pošilati. Isusek, Isusek, velečasnoga si dala zvati. A kaj je babici tako hudo? Pak ti povedam da hmira, je čistam na najgi. Babica! Naj ženu banduvati, draž. Si je baš malo predi sa dremala. A je Regica čuču zaklala, pa bi morati babici juhica pasat. Ah, ne ona više ničega željna. A ako onda kupice gverca? Bi juhica i tak zjačala. Prekesno, draž. Ti ona jutra i onak ne vidla. Em gleč kak bugica zgledi. Da, da. Kak se samo tak fletno zrušila? Pak je včera na školskom kravu pasla. Ja sam vam, žene moje, još snočka znala da bude ne s nekom kraj. Zbudim se okoli pol noći, a vuni se futač glasi.
Čuj, velim, nešće se gori od pravla. Sem računala na Katu Štefanekovu, a i Roza Jagecova mi se vrtela po glavi. Al na staru Helapovku se vište nikak nisam zmislila. Nikak. Je, kaj se more, dodrla se Bogica. Ah, sima nam se to piše. Odi, Draž, bu treba vina donesti. Je, France, kaj je bilo med nami je bilo, ve nam je treba spametan biti. Paljeni su svele časni. Bi staro i više hasnilo da su dali doktora zvati nek pop. Si bu još i toga stroška na leđa deli. Par dani si imili tam je tak sejeno. Par dani, sako mu je milo živeti. A, slabo je. Nišu ne. Gote malo, god mogu. Kaj se čuje tuna? Kak je nutri? Slabo, samo kaj ni. Kaj sam ti rekel, gotova je. O, dečki, kam? Smo se Katalinićima odpravili. Nas je Riga za svjedoke dala pozvati. Ja, Helapovka nakanila oporuku služiti. Toliko da je neće od vlasti polek. Kaj magica nema još će nikaj na pismo. Kak vidiš? Su naše ljudi u tom nemarni. Saki misli da bo za seme ostao. Yeah. Tebi si jedan put gotnuli. Ovak se baš mora da je sig. Pa kaj je z vami? Najdraž natoči Martinu ima tu. Ne bi ve, ni zgodi. Jeno, zato morate, natoči samo. Ne, fakat ne bi, fala. A kaj se date toliko moliti? E mi je kaplica čistom dobra. Ni to u pitanju, nek znate kako nas posel čeka. Odi idemo. Kam se silite? Vam i onak ni moći do nje predi, nek s Bogom vredi se, ne te s velečasnim jahali. Doćim on svoje obavi si jednu dve gotnete. Daj, Draž, natoči drugovima. Bog žene. Kata, kak je s magicom? Slabo, saki čas se čeka. A mort je taki bolezanji. Se Bogica ni čude dobro v Katalenićevi hiži v žila. Slatki. Kaj? Čuj, slatki, kak stoji s magom? Nikak, srčeko, nikak. Bogica ni mogla spoved zbavit, kaj ti pomali već engeli popevle. Tak. Martin, Matula, ote da vej mi svoje obavimo. Je, će se baš mora. Čekajte, dečki malo. Kaj je? Vam ni smeti samo tak na pameti, ti su tu ozbiljne stvari u pitanju. Ne razmijem im, bra. Nisi vpućeni, Matula, pak zato. Magica je, koliko smo ve meli začuti, ni bila u stanju ni spoved zbaviti. A kaj vi tu, kaj se pak vtičete u tuđe stvari? Ote dimu predika držati. Polivko, rega, ti se v zakon ne razmeš, pak ti ni smeti zameriti, ali dečki dobro znaju o čem je reći. Kaj nas tu štentate s bedastoćami? Je ve ni vrijeme za fiškaliju tirati. Dajte, meknite se, prosim vas, ote Martin. A ne, Dudekica, tak se nemo spominali. Ja zakona ne dam gaziti. Če nešće ni za spoved sposoben, još će menja za oporuku. Je tu vlast, pak nek reče. Je, rega, ima v tom istine. Tak ti fakat zakon veli. Si čul, Francek, pak se tu oporuki dela. Ško mi, kata? Sve su to pripovesti, meknite se, kad vam velim. Nikam, rekel sem, rega, nikam. Kaj je ovo, Martin? Koliko je to komandantov u seli? Če si predsjednik ve nekaj poveć? No, pak se mekni, Imbra. Sa nemo tu do večeri natezali. Nemam ja vremena za hitati. Odi, Matula. Zbavimo to i gotovo. Stani, Martin. Na silu nikam. Mrajši se zmisli ko si i kaj si. I je li tebi prva rega?
ili zakon. Tak, tak. A kaj, vi tu mene na red pozivljete. Kaj ste vi tu? Suci morti. Če čovjek zakona poštuje i brani mu, ni za to treba sudac biti. Zakon je vama u glavi, veliste. Zakon. Babićin grund, to, a ne zakon. Naše gorice vam dišiju, ha? Helapove gorice si štela reći, rega. Cilinog pokojnog vujca lovre helape. I Katinog imbra. Vredu, Francek, i Katinog poštujem. Kaj sem vam rekla, ljudi? Ste ve čuli te reči? Ste ih čuli? 20 let sem ja staru mila na hrbtu, a ve se ovakovi bogatuni na to malo sirotinje rivljaju. Lakomnjaki vi jedni lakomni, gavrani vi črni, sramite se! Ega začkomi! Kaj laješ, Kača? Ti je stara hrndala po gruntu kak marše! Ja ni bogica zabadav žlicu i uhjev zube dela! Ajde! Čekajte, žene, sve je to istina priznam, ali ve nam je druge stvari rešiti. Regi, kak ti prvo treba reći da je lovra Helapov gruntovno jedno lice, a maga Helapova drugo. A u gruntovnici, toliko da znaš, i gorice, i vočnjak, i podolje glase na pokojnjaka. Tu ti, Katalenička, nemaš kaj iskati. Su babica gorice samo našom dobrotom uživali, ali dve, pe, točno po knjigaj. Em smo Cilika i ja bile vujček u lovri jedini krvni rod. A maga je pri vas bila samo na dohrani. Je. Ve ste vi, helapima, rod. Vek da treba grunta grabati, a 20 let ste mi plunule za starom, a kam nikaj drugo? Srake vi jene posrane. A kaj lažeš? Sem ni morte u svi sveti sveće bužigala na tečekovom grobu, ha? Zatekni si ti svoju sveću, znaš kam. Dajte, vtihnite vam Boga vašega. Em ste svojim jezikom i sebi i selu na sramotu. Odi, Matula, idemo nutri. Je nam na svoje oči vidjeti kak stvari stojiju. Se nemo baš od svakog dali pamet suditi. Odi, Francek, idemo i mi. Ne, oni nama nikaj iza leđa delali, to pak ne. O je, baš vas treba nutri. Daj, čkomi, rega. Koliko je mene poznato, zadnje 20 let na Furski mira. Pusti, pusti, ne pusti. Dajte, ljudi, zmirite se malo. Tak se ne moramo spominjati. Magica, magica, me čuješ, magica? Aha. Me čuješ? Aha. A znaš ko sem? Kaj veliš? Me poznaš, pitam. Znaš čiji sem? Znam, sinek, znam. Ti si Matula Štubanov, kaj je Fiki Farkačevoj dete napravil. Koje dete? Kako dete vas je skupalo? Mi se vidi je bil dečec u pitanju. Ni prava, ljubi. Blazni. Se je zmešala. Pak smo mi rekli da ni prava. Fakat ni prava. Kaj god naklapa. Ni pri sebi, bogica, je to sakom zavideti. Još i kak je pri sebi. Joj, morti ni saka reći na mesti, ha? Joj, ni morti. No povećte žene. Nego? Prava je, prava. E me mali Tonček zrezani štuba. O, ljudi, ljudi. Tak čoveka potvoriti. Ko je to videl? Kaj se ve delaš? En si noći i noći prkačevkih postel hodil. Ja? Nek! Ja! Ti, ti! Ni v misli, me razmeš? Ni v misli! Nemam ja s otim fačukom čistam nikaj. Imaš, Matula, imaš. Tonček je tvoj, samo ga nećeš praset priznati. Lažeš, laljavica jena. Lažeš! Nika ja ne lažem, tvoje, tvoje! Daj se ve, nikam vukibati, Matula. Bila ti je šoca i gotovo. Jeka je istina, je istina. Hodi, Martin, idemo. Čekaj, čekaj, Matula. Pak vidiš kaj se tu spravlja. Hote, dečki, samo hote. Vam je to i najspametnejše. Odi, odi, jem su to i tak bablja na klapa. Kaj bi se ja dalo koga god vređati? Kaj sam možda i zato došao? Matula! Kaj je, Matula? Je to pošteno ovak zbeći? Je to ljudski? Pa kaj bi se ja dal od koga god pluvati? Je to meni sila? Potplaćen si ti, potplaćen! Su te bogatuni kupili, vutom je stvar, vutom! Srami se, poj!
je, Martin? Kaj je? I ti se kaniš zmeknuti? Meni je fakat žal, Rega. Ali sama vidiš kak je zišlo. A kaj tu prav zapravi treba oporuke? Ono kaj je na pokojnog Lovru v gruntovnici zapisano, Gorice Vočnjaki podoljene, i onak po zakonu pripada cili kati. A babičine delti mi, Rega drage, vole šenkamo. Se slažeš, Francek? No, pa nekaj je bo. O, Božek, Božek, je li ti to vidiš? Je li vidiš kaj sem doživjela? Tolvaj buju meni moje šenkali, s mojom mukom buju mene delili, lešinari vijeni. Dosti, Rega, s menom se ni zašaliti. Prav je stari helapa na veke govoril. Pazi se, grabarići i ožbolti, to su ti najvekši cigani v Gruntovcu. Rega, dosti, ve tvoji prostoti, dosti. Grabarići i ožbolti su stari poštene gruntovečke hiže. I njima nek si znaju, nikaj ni treba prek zakona, nikaj! Čast, Francek, to je reč na mesti. Pa ni meni do ničije zemlje, ljudi. Ja Regi svoje grunta dam. Na, zemi si, še si zemi. Al samo će tak zakon veli. Meni je zakon, gospodar. O, narode, čuj ve ovo. Takovi se na zakon pozivljaju. Pak na svetu nema većih lopovi i prevaranti nek ste vi. Pazi, Rega, pazi na najgisen. Nikaj se ja nemam paziti. Vebu stopram istina zišla vun. Nek se čuje ko ste i kaj ste. Iš! Još jednu reče čujem, ja te skazim. Kaj se tu nagražate? Če ste takov junak, povećte narodu ko vas plaća, za čiji račun delate? To rajši povećte vi, zakonski čovek. Za čiji račun delam, pitaš? Ti ja mam povem. Za tebe, Kaća, i tvojega Draša. Sem štel ljudi, sirotinju z dreka vun zvleći i to mi je vefala. Laže, cigan, laže. Krčmar Pavel Hunjadi i srednjaki ga je kupil. Za njega se to v Gruntovcu birtija slaže. Za Pavela Hunjadija. Zmišla, ljudi, zmišla. Franca Ožbolta nišće ne mre kupiti. Takovih penez nega na svetu. Pazi, Rega, teške reči si rekla. Imaš ti zato svedoka, Katalinička. Draž! Draž! Sin, dojdi. Poveć, kak je to bilo s birtijom? Samo počisti istini. No, je. To je tak nekak trebalo biti. Katalinići bi dali firmu, a Jargan Pavel i tetec Franc bi mili peneze na brige. Zato si ti tak levke ruke je zaračena glase hital. Cinober, cinober, stoti bogi, kaj jo to čujem? Kaj si to mešetarili s Pavelom Hunjadijem? Nika, ja zotim nemam ljudi. Dudek izmišljaju. Ima, ima, još i kak ima. Kaj si to išel delati ti, bikonja? Ti je valjda poznato da za tu stvar moraš vreš dojiti. Ma nek mi ruka vsehne, će ja ikaj o Pavelu zam. Nek mi na mesti vsehne. Aj, Franc, mene bedaka meti. Ti s oči očitam da lažiš. Lepo, Martin. Fakat lepo. Sakom se tu veruje, samo meni ne. Vredu, ak je tak, onda vredu. Na, zemi si. Zemi si da ne te rekli kak Franc Ožbolt samo na svoj žep gledi. Za narod sem delal, za dobro Gruntovca. Al će se meni ne veruje, onda nek butak, nek se gradi kaj hoće. Ja sem stari, nikaj mi više ni treba, samo obraz i poštenje. No, zemi si moje glase. Kak ja vidim došlo, još će bu nešće rekel da se mi ja grobje kanil za svoj žepe delati. Cila, idemo dimu. Nas tu više ničem ni treba. Ote, samo ote, i najte mi se više kazati u dvorišće. Sramota, tvoj. A, još veliju da su ljudi na sliku i priliku Božju. Je. Yeah. O tak, i to smo zbavili. Če mene učeš posluhnuti, Rega, si piškala zemi. S njima drugač neš zišla na kraj. Pak i bum! Draž,
Ti pazi na babicu, a ja idem u srednjake po fiškala. Kaj boju meni lajbeki pravdu krojili. A presvetlo, mici noberu, ne daj nutri ni prič mrleti si, razmel. Če treba, zemi sekiru. Bez brige, regica. Našu babicu nebu nišće, ni peknu. Babica. Kaj je, sine? A bi vam Morti malo juhice pasalo? Pak ve, žlicu dve baš morem. Gospod doktor je došel. O Božek, kaj je to ve? Gde je babica? Draž, draž! Kaj? Gde je babica? A? Lepo te pitan, gde je babica? No, si starica, spiju, regica. Spiju si, veliš, spiju! Odi gled kak si spiju! Isuse, Isuse, nešće je babicu vkral. Je zginula. Babica! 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 Pa gdje je? Niga je. Joj, to su nju za sigurno oni dolva iskrili. Draž, draž, tebi nekaj v ruke dati. Nije bilo babice žal. Pak sam si malo spil. Kaj je s babicom? Je hmrla. A kaj bi? Nekam je na jeput zginula. Babica! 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 Kaj je, draž? Kakova je to parada? Babica su zginuli. Magica Helapova. Maga. Em ti je tam na groblju. A kak? Na groblju. Isuse. Kaj se to zagulevate, pijanci jeni? Ma ste ju fakat negdje vidli. Pak ti velič, varkeš da je na školskom igrališću. Grabarićom groblju, ne? Istinu ti velim. Isuse. Odi, draž, idemo. Dobar dan. Dobar dan. Isuse, naša babica, babica, ste živi? Jesem. Pa kaj tu delate, babica? Ste zabili kravicu nahraniti, pak sam je išla na pasti. Je jako sirota mukala. Glečuna, ve tu kravu pase, a vjutro je hmirala. Je.
sem se predomislila. To ne groble, Draž. Ja, vidite, nekaj čistam drugo zišlo. Pak i bole. Da se kaj mene pita, ga ne bi bilo treba ni vojenem seli. Ja, imate prav, babica.